Poštovani slušalci, gledalci, televizija M+, dobroveče. Sljedeći programski blok od 40-50 minuta bit će malo specifičan i nesvakidešnji. I to sa razlogom. Biće to sportska priča o jednom kod nas pomalo zaboravljenom sportu, o boksu, plemenitoj veštini, koja zadnjih godina, zadnjih deceniju i više, dve skoro je zamrla u Mladenovcu, a razlog je zato što se sutra u Mladenovcu održava 43. po redu beogradski pobednik, polufinalni mečevi su u Mladenovcu i u Velikoj Plani. Naši gosti večeras su eminentni predstavnici dve generacije mladenovačkog boksa, kad je imao visok rejting u prostorima i one Jugoslavije, slobodno se može reći, gospodin Vojislav Spasić, Voja Krlja, dugogodišnji takmičar i trener, i dva nekadašnja asa mladenovačkog boksa mlađe generacije, Dragan Petrović i Dragan Ignjatović. Dobroveče i dobrodošli u program M Plus televizije. Bolje da ne. Gospodine Spasiću, vi od gosti u večerašnji o mladenovačkom boksu svakako znate najviše. U mladenovačku ste stigli sa 3-4 godine iz Krčevca sa porodicom. Nešto o onim prvim danima, kraju u kom ste živjeli, kako je došlo do toga da se opredelite za boks kao sport, kao svoj sport? To je došlo sasvim slučajno i spontano. Zapravo, kao dete, verovatno sam volio da se bijem. I tako je to počelo. Mislio sam, zapravo, kad sam bio dete, ja nisam razmišljao o boksu. Volio sam, kao i sve deca, posle oslobođenja. Stanovao sam tu, kod nadvožnjaka, u ondašnjoj ulici Maršala Tita, tako veš, 149, u dvorištu, da ne dužim, u dvorištu gde je bilo, boga mi, sportska ekipa, bio je tu Tomislav Stojković, Gena, futbaler, Dragovan Jovanović, kasnije režiser, eminentni režiser jugoslovenski. Dramaturg Mladenovačka, da, poznat, da. I eto, tako je to počelo. Počeo sam da se bavim boksom u 12. Koliko godina prvi trener, prvi takmičarski meč kad je bio? Prvi trener bilo mi je Kimono Anastasijadis. Zapravo, Grk koji je otet, odnosno skinut sa transporta koje da su ga transportovali za Nemačku. Malo je zanimljivo, današnja generacija, uglavnom mladenovačka populacija, ne zna, gospodin Anastasijadis je jedan od rodonačelnika začeća boksa u Mladenovcu, uzimamo u obzir i ono postojanje gore Metalca i par godina kao boksarskog kluba, a on je bio internirani Grk koji je od naših mladića izvučen iz voza, ostao je u Mladenovcu i kasnije je bio inicijator organizovanog bavljenja boksom u Mladenovcu. Recite nešto i o tome. I bio vam je prvi trener od koga ste naučili prve korake u plemenitoj veštini. O njemu da kažem, mogu da kažem, ja mislim da dovoljno poznajem boks i mislim da, zapravo ne mislim, nego tvrdim da na ovim prostorima jugoslovenskim ja nisam sreo boljeg trenera i boljeg pedagoga boksarskog. Bio je izuzetan i čovek i trener. Počeli smo da treniramo. Prvi su nam trenici bili u ondašnjoj Sokolani. Lokacija današnje grafike. Da, današnje grafike. Počeli smo kao i... Koliko vam je trebalo vremenski, koliko ste trenirali do prvog javnog nastupa, da li sećate koji je to bio meč protiv koga i kakav je bio rezultat koje godine, s koliko godina? Pa, teško je to da se setim, ali pokušat ću. Prvi meč je bio egzibicioni meč koji se održao u bioskopu Zvezda. Zvezda se beše zvao, Fabrici Žakova. Ali to je bio...
to je bio meč između nas, boksera, za izbor u ekipu. Da, eliminacijom. Da. Bilo je to 52. godine. Ja sad ne mogu da se setim tačno datuma, ali... Nakon toga vas je čekala vrlo uspešna karijera koja je trajala koliko godina i par najmečeva, najrezultata u karijeri koja je verovatno bila deceniju i po možda i više. Malo mi je teško da pričam o sebi kao bokser, kao takmičar, ali reći ću, aktivno sam boksovao 9 godina. Imam otprilike, grešim 4-5 mečeva tamo, negde oko 170-180 mečeva. Imao sam, mogu da kažem, ajde se ponosu, da sam u svojoj karijeri tuko 12 prvaka države. Da. Boksa sam od prve lake do veltri kategorije. Karijeru sam završio, zadnji meč sam boksao sa Kahrimanom, to je bilo 59. godine, boksao sam za mladog radnika kao gost u Požarevcu. On je bio polu srednjaš, a ja polu velteraš. Ali boksao sam u meč i taj se meč završio nerešeno. Izvolite još par mečeva ovako koji su za vas intimno unikatni što se tiče i protivnika i rezultata. Pa, da vam kažem, svaki meč za mene je bio vrlo važan. Ja sam prilazio najozbiljnije svakom meču i za mene jedan od najboljih mečeva koje sam boksao protiv Stojanovića, Bugarina u prvakoj kategoriji. Iz Kragujevačkog radničkog. Poštovani gledalci, večeras ova emisija ima i nagradno pitanje. U istoriji mladenovačkog boksa bilo je puno asova koji su bili uz ostalo poznatljivi i po svojim nadincima, recimo Canko, Branko, Slina, Pera, Kifla, Đurica, Ćada i drugi. Nagradno pitanje na koje treba večeras da se odgovori, a tačan odgovor prvi dva gledalca obezbeđuje ulaznice za finale 43. Beogradskog pobednika, glasi: ime i prezime boksera poznatog mladenovačkog Koke Ćore i njegovog kolege Paćure. Znači, prva dva gledalca ove emisije koja se javlja na telefone 011-82-40-211 i 82-40-210 dobit će od televizije M Plus i Sportskog centra u Mladenovcu ulaznice za finale 43. Beogradskog pobednika koji se održava u nedelju od 16 sati na Novom Beogradu u hali Sport. Marketinška pauza, blok reklama, pa nastavljamo razgovor i druženje sa našim gostima, gospodinom Spasićem, Petrovićem i Ignjatovićem. Ja ne zaslužujem to,
tvoj san. A ja ću dalje kako umem i kako znam, tu gde si doveo me, samo na korak jedno, još jednom pogledaj me, ja ne zaslužujem to, samo je korak do dna, taj korak napravi sam. A ja ću dalje kako umem i kako znam, a ja ću dalje kako umem i kako znam. Tvoga imena na njenim grešnim usnama, mogu da ne vidim, mogu da ne čujem, mogu da oprostim, ne i da zaboravim, mogu da ne pitam i luda se napravim, mogu da oprostim, ne i da zaboravim. Tu gde si doveo me, samo na korak jedno, još jednom pogledaj me, ja ne zaslužujem to, samo je korak do dna, taj korak napravi sam. A ja ću dalje kako umem i kako znam, tu gde si doveo me, samo na korak jedno, još jednom pogledaj me, ja ne zaslužujem to, samo je korak do dna, taj korak napravi sam. A ja ću dalje kako umem i kako znam, a ja ću dalje kako umem i kako znam. Poštovani slušalci, nastavljamo sa emisijom o boksu, o plemenitoj veštini, koja je večeras na programu televizije M+. Naš sljedeći sagovornik je Dragan Petrović Draganče, rođen 1955. u Markovcu, spada u generaciju, slobodan sam da kažem, drugu koja je nastavila visok rejting prethodnih generacija mladenovačkog boksa, i on i naš drugi večerašnji gost Dragan Ignjatović sa svojim kolegama. Dragane, kad si sa koliko godina počeo sa boksom, kako se opredelio, ko su ti bili prvi treneri i nešto globalno o karijeri? To je otprilike da kopiram mog trenera, tako? Da, izvolite. Pa pošto je Voja nije to rekao, boks i njegova generacija je se ugasio, da kažem privremeno. I onda je 69. godine raspisan oglas, tu je opet Voja bio i još par, da, inicijatori, još par tih starih boksera i zaljubljenika u tu plemenitu veštinu, da kažem. I osnovali su klub. Ja sam imao sreće, ja sam te plahate kao dečkić, ono što kaže Voja isto, Martine, i pratilo mene, nestašan bio, možda malo i ja vole da se ovako istačinjem sa hrabrošću, i pošto sam ja video te plakate, ali sam imao sreću pošto sam ja išao u školu na Banju, tamo su prvi treninzi počeli, znači boks 69. godine, znači nov taj klub koji je osnovan, sa treninzima je počelo u fizkulturnoj sali, škole na Banji, škole na Banji.
Tako da sam ja, znači imao sam 14 godina. Nisi imao ni 14, 13. I kad je Dragan Petrović ušao u salu za treninge, koji ga je trener sačekao, kako je to išlo na početku? Mi kad smo ušli u salu, to je bilo jedno, da li nas 150, da li 170, možda Voja to bolje zna, da nismo mogli ni vežbe da radimo koliko je to bila gužva. To je bilo veliko interesovanje. Međutim, iz dana u dan je se to smanjivalo. Koliko su bili treninzi sve jači i jači, tako su dečaci odustajali. Tu su bile dva trenera, Voja Spasić i Đurica Matić. Voja Spasić je bio zadužen i on je čovek koji je pokazao nam prvi gard, stav nogama, rukama, prvi udarac, kako se udara, gde se udara i tako dalje, odnosno kako da se čuva bokser, kako da napada, kako da se skloni. Dok je... Imao sam utisak, ja sam tada, kažem, bio derište, dok je Đurica Matić uglavnom radio sa malo starijom tom generacijom, koja je forsirao stalno na sparing, i Đurica Matić imao ideju da stvori klub što pre, odnosno te malo iskusnije, malo starije takmičare, da ih ubaci odmah u vatru i da napravi klub, da se krene takmičenje. Dok je Voja ipak hteo da napravi školovne boksere. Mislim, to je moje mišljenje tada. Mene jednostavno niko nije ni primećivo, evo zna Voja. Ja kao dečak, bio sam i sito, ni mali, šta ja znam, tamo sam trenirao, učio, gledao, da li sam kapirao, da li nisam kapirao, ja to nisam ni znao tada. Klub je već... ja malo više pričam o tom osnivanju, ali je vrlo značajno, skoro je bilo pred rasturom. Zašto? Zato što smo mi trenirali neki godinu i po dve dana, nije bio ni jedan meč. Samo su bili tu neki sparenzi između nas, bilo je tu dosta, da kažem, u ondašnje vreme ovih uličara, besposličara koji su dolazili, koji su imali iskustva sa bojem i šta ja znam, međutim, ja mogu slobodno da kažem da boks nije tuča, da to nije kafanska tuča, da to nije, boks je nešto drugo. I od prvih, znači tih dana su nas učili da je boks plemenita veština, i ja tvrdim da jeste. Tu mora da bude čovjek i fizički spreman, i human, i spreman na... I posle koliko posećivanja sala i... Posle dve godine, 14. juna smo imali prvi meč 71. godine sa Palankom. Jer je Palanka, imali smo i tu sreću, možda, Palanka isto bila tada u osnivanju, pa su i oni imali tako, što se kaže, mlade, sličnu generaciju, i onda ti stari bokseri kao Voja i taj njihov trener koji su nekada bili... Ukreštali rukavice, oni se dogovorili, napravili taj egzibicioni meč u bioskoj sali, 14. ja slučajno sam sad pogledao u knjižicu, pošto imam tu prvu takmičarsku knjižicu, smo boksali, ja sam boksao sa njim, Cigančićo, Mikica, neki mali, šta ja znam. Ja sam njega ovde pobedio, on je mene dole pobedio. Mislim, to je jednostavno... Kad je bilo vatreno krštenje, protiv koga i kakav je bio ishod tog prvog takmičarskog zvaničnog meča Dragana Petrovića? Upravo sam to rekao. 14. juna 71. godine u sali Bioskop. I nastaje karijera, koliko duga, koliko mečeva? Pa karijera je isto neki 10 godina. Uvek polusrednja, ne? Ne, ja sam počeo, prvi meč sam oboksovao u muva kategoriji sa 51 kg, završio sam u srednjoj sa 75 kg. Jer ja sam bio, kažem, derište od 14 godina koji je počeo da trenira boks, i kako sam se razvio, tako sam izlazio u veće kategorije. Zanimljivi su detalji u tvojoj karijeri, u svakom slučaju blistavoj, 75. godina, nedelja 2. februar, meč sa Perizovićem za Oskara, kada je apsolutna sportska štampa Jugoslavije ocenila da ti je neopravdano oduzet Oskar, i 76. kada su bili kvalifikacioni mečevi za učešće naše bokserske selekcije na olimpijadi u Montrealu, kada si imao ovaj eliminacioni meč protiv Kačara, na koji si otišao, po informacijama s kojima ja raspolažem, sa dosta malo treninga, nekolicinom treninga u okviru svog kluba, izgubio meč od Kačara, i Kačar je otišao u Montreal, okitio se medaljom, kao što znamo. Nešto od ta dva detalja, koja su svakako vrlo bitna u karijeri, na neki način možda malo i ekstremna,
u nekom smislu. Pa čujte, ovo kako je počelo takmičenje našeg kluba, kako je napredovao klub, tako smo napredovali i mi. Mislim, mogu da kažem, ja i Dragan, jeste, generacija je napredovala i u znanju i u osvajanju turnira, medalja, prvenstava i tako dalje. Prvi trofej koji smo mi doneli u Mladenovac, to je bio Zlatna rukavica Omladinska Dragan Ignjatović. Drugi trofej koji je stigao od tih značajnijih bilo je prvenstvo, Omladinsko prvenstvo Jugoslavije koje sam ja osvojio. Posle smo išli na te razne turnire, Stranđat, koji je baš sada je našao jedan takmičar svoju srbnu medalju. I vaša generacija, kao i prethodne, imala je puno talentovani boksera sa puno dobrih rezultata. Navrojte malo imena kolega iz svoje generacije koji su u vašem vremenu, u vreme vaše karijera ostavili značajan pečat. Pa prvo da završimo oko ova dva meča, ovo što ste me pitali. Taj jedan meč... Ferizović, Petrović. To je bilo, baš mi podsjeća ovaj sada duel u Mladenovcu što je sutra i u nedelju finale, to je pobednik Beograda, nekada se zvao Oskar. Da. To je bila nekada revija koja je imala i četvrtfinale, nekada čak i osmine finale, to je bilo... Izuzetna prilika na nivou međunarodni turnir koji je bio, da, priznat i gde su učestvovalo mnogo država, mnogo boksera, i nije to moglo sve da se završi u dva dana ili jedan dan kao sada što se to radi. Ja sam u četvrtfinalu boksao sa jednim iz Svetozareva, u polufinalu sa Ilićem iz Pančeva u Valjevu i u finalu sa Ferizovićem. Ferizović tada je Svetozarevo, ne Svetozarevo nego Novi Pazar, već tada bio ušao u prvu ligu i oni su bili jedna ekipa koja je već je tada, ono što se kaže, počeo da boks se seli u te južnije, odnosno, kako bi rekao, pasivnije krajeve. Izlazio je iz centra, iz Beograda, iz centra Jugoslavije. Ipak išao malo u provincije. Neke nove lokacije, da. I u finalu sam boksao s Ferizovićem, što ja znam, ja sam odboksao meč, to je bio izuzetan meč. Ja sam bio dva puta nokdaun, on tri puta nokdaun, znači baš je ono što se kaže borba bila da je to... Ja samo znam kad sam izašao sa ringa da su ljudi dolazili, Kosta Leković mi je tada bio trener, i rekao, već su me videli kao pobednika i počeli su da mu čestitaju, međutim, kao i danas što se radi, nisam ja mogao da to osvojim iz nekog provincijskog kluba, iz Mladenovca i tako dalje, anonimni koji se tek pojavio na dve, tri revije, nego je to morao da bude Beneš. A uglavnom je, već to je bila neka tradicija, godinama je taj Oskar dodeljivan bokseru koji je prethodne godine napravio najbolje rezultate. Ne samo učinak na turniru, nego i nešto... To je bila neka nagrada za prethodnu godinu. Marijan Beneš je bio prvak Evrope 73. godine, u onom poznatom meču sa Kamnjevim i tako dalje, i onda se to njemu, a plus što je ovako iritiralo i niko nije to ni zamerao, on je bio u vojsci. I on je došao sa nekih 75-6 kilograma i onda kao boksuje sa težim protivnikom i tako dalje, novinarske, kako vi novinari znate to da naštimujete, on je odboksao 3 minuta i dobio Oskara. Znači 75. i ti detalji se završili, kako se završili, a kako je bilo 76. u... u kvalifikacijama za olimpijadu u Montrealu. Pa naško, moje ambicije su bile iskreno, ja sam tada zadnja neka šansa je bila meni ta olimpijada. Za veliko dosmijeću karijeri. Ja imam tu neki istečki, što ja znam, bio sam glavni kandidat za tu polu srednju kategoriju. Kačar još se nije, tek se i čulo o Kačaru. Mislim, tek je počinjao karijeru. I kako je selektivno, kako je organizovana tada... Pa mi smo imali malo nezgodnu upravu, odlaskom Mila Blagovića, počeo i da stagnira klub, i ja se sećam, bio tada postavljen Raša Stojković koji je bio načelnik dole u SUP-u, on nije imao mnogo šlifa za boks, što je iskreno. Kada je Zlatan Rukavica, više puta sam pričao tako da znam te detalje, kada je Zlatan Rukavica prošla, 29. novembar je uvijek bila Zlatan Rukavica, Dan Republike i tako dalje, ono staro, ja sam otišao kod Stojkovića i tražio
neka sredstva minimalna, mi smo bili dečulija koja još ide u školu, moji roditelji žive na selu, nemaju investicije da mene finansiraju, da mene, treba nam, jednostavno treba nam iskrena jača, ništa drugo. Da. Neka iskrena jača, da se trenira dva put, tri put, nemaju da se spremi, da sam znao da je to izborni turnir za olimpijadu. Međutim, Raša meni rekao, evo, kaže, imaš ti vreme, kad je to u februaru, Mateo, to ima još dva meseca, tri, kažeš, imaš znači, ti kaže. Tako da ja nisam imao razumevanja od toga i pošto smo mi uvek, posle nove godine, krajem januara, početkom februara, počinjeno se spremamo za sljedeću sezonu koja je počinjala u martu, aprilu ili već kad je počinjala i mi smo imali gore neki par treninga, igrali fudbal, šta ja znam, i ja meni samo Kosta Leković dođe i kaže ti si odabran da boksuješ na ovom revi, jer nije mogao svako da učestvuje. Oni su tada odabrali nas dvoje, troje ko beš, ili ja mislim, ili samo gde mene. Gde je održan meč, mene, kako da je to izgledalo? U hali sportova je bilo. U hali sportova je bilo, ja ne znam, nekih 2000-3000 gledalaca, od toga ja mislim da je bilo pola Mladenovčana, a pola Šapčana. Da. Jer je to bio ovako neki duel. Ne Šapčana, izvinjavam se, nego Novosađena. Da. Ja sam tri treninga, a za razliku od mene, Kačar je proveo dva meseca na pripremama u Košutnjaku, a Voja Spasić zna šta je Košutnjak tamo, oni su već imali neke reference da spreme njihovog boksera za takve duele. Da, malo se otimalo mesto. Jeste, prvu rundu sam odboksao kako sam, ono što se kaže, znao, u moju drugu rundu vidio sam da već nemam snage, posle druge runde sam rekao treneru predaj ovo, to sam tada prvi put rekao. On je se začudio, međutim, možda ne bi ja to uradio da nisam čuo tada na merenju. Ili moj trener koji je, mogu da kažem, da me je on napravio kao bokserom, Steva Golić. Da. Je bio delegat na merenju i kaže, Draganče, kako si spreman? Ja sam imao jednu, možda dobro, možda i lošu osobinu. Nikad nisam mogao da boksujem dobro ako nisam dobro fizički spreman. Jer sam boksao takvim stilom da moram da budem fizički 100% spreman. Jer u 90% slučajeva su svi bili protivnici fizički jači od mene. Znači ja sam boksao sa nekom tehnikom, sa znanjem i šta ja znam i onda sam morao da budem spreman. Ako nisam spreman onda ne mogu da pobedim. Ja mu pričam da imam tri treninga. Rekao, ko me prijavio? Pa kaže, tvoj trener. Kako bre moj trener? Kad on kaže, izabrali mere od reprezentacije. Znači, malo je ispalo iznenađujući. Pa ispalo je malo bezobrazno od Koste Lekovića, jer je on bio tada predsjednik zbora trenera Jugoslavije i on je onda, da bi se tamo pokazali šta ja znam, prijavio ceo mladenovački klub, iako je znao kao trener da smo imali 10 treninga igranja futbala, to je jednostavno bilo ono... Šteta moglo je da bude i drugačije, pošto... Tako da je to bio onako... Nakon prekretnica neka možda... Ota nastavljamo sa emisijom o plemenitoj veštini nekad u Mladenovcu. Ljubav jutrom budila.
imali smo, Pitanje za našeg trećeg večerašnjeg gosta, gospodina Dragana Ignjatovića, Dragu, momka koji je počeo u isto vreme kad i Dragan Petrović na prostoru fizkulturne sale u školi Kosta Đukić na Banji i koji je između ostalog dao dosta mladenovačkom boksu, a na omladinskoj zlatnoj rukavici 1971. godine na reviju u Trsteniku okitio se zlatom. Dragane, nešto o tvojim početcima u boksu, nešto o Trsteniku i uopšte o karijeri, koliko je trajala, koliko je bilo mečeva, neki unikatni mečevi, kako je bilo baviti se boksom, koliko je dugo to bilo, koliko mečeva. Izvolite. Pa ja sam slično koji Petrović počeo da boksujem, to sam 1970. U osmi razred sam bio i tu sam došao do zamerke sa mojim nastavnikom, koji je prvo fizički vaspitanje Mladić, i čuo sam da je se osnovao bokski klub i htio sam da naučim da ga jednostavno izudarim. Pa kad sam otišao tamo, bio sam primljen, malo je dosta, rekao je Petrović, gleda nas preko 180 i više, uglavnom to su bili ljudi koji su ili imali iskustvo u tučama ili su znali da boksuju. Ja sam kao dečak tu bio prihvaćen, počeo sam da treniram i posle par treninga ja sam i zaboravio zašto sam otišao. Prve treninge i prvi način boksovanja pokazao mi je Voja Spasić, osnovne početne udarce. To je bio trener Đura Matić, koji je praktično doprinosio sticanje kondicije, dok je Voja bavio se tehnikom i učenjem za boksovanje. Prve mečeve sam isto imao, ja kao i Petrović, sa Palančanima. Imali smo pre toga jednu uvodnu borbu, to je bilo u sali škole. Posle toga smo imali u sali bioskopa, gde sam ja tu osetio ukus pobede. Kasnije smo sa njima imali revanš, jer su i oni isto počinjali kao i mi, u Palanci na fudbalskom igralištu. I tu sam isto doživao ukus pobede, da bih kasnije doživao i poraz. Sećam se prvih mečeva vrlo dobro. Išli smo kao pojačanje Smederevskoj Palanci u Palanku. Ovaj u Smederevo, gde smo boksali kao pojačanje. Tu smo boksao Vladimir Mitić, boksao Bojković i boksao Sima i ja. Svaka karijera ima boksera, pa i drugi sportiste, ima neke mečeve, neke nastupe koji se pamte. Apostrofiraj par mečeva, 3-4 iz karijere koji su ovako tebi, prema kojima si emotivno vezan. Pa ne bi imao baš neke naročito da izdvojim, jer sam boksao sam sa određenim obavezama i prema svakom protivniku koji sam imao, s tim što mogu bi da istaknem ovaj meč kad smo boksovali za prvenstvo Beograda, tu kad sam pobedio osvajača i prvaka, osvajača zlatne rukavice omladinske i prvaka Jugoslavije, sam ja tu u tom meču bio otpisan, tako, Popovićom. Sećam se kad mi je Voja, kad sam ušao u ring, pitao kad se uplašio, pa nisam, vrlo malo, kaže, ma ja se bojiš sine ništa, kaže, uglavnom ti si lepši od njega. I tako da sam ga ja sticajem okolnosti pobedio i to još prekidom nokautom klasično. Znači lepo je bilo. Bio najpeći u konopcima. Srbena medalja sa omladinskog prvenstva. Sa omladinskog prvenstva Evrope. I bio apsolutni favorit. Gospodine Spasiću, u Mladovcu duže nema boksa. Koliko je to dugo i kako vi gledate na gašenje plemenite veštine u gradu pod Kosmajem, gde je nekad bila na visokom nivou i imala visok rejting u srpskom pa jugoslovenskom boksu? Moram nešto da kažem, što ja najintimnije osjećam.
Mislim da, neka mi oproste, ali mislim da naša omladina nema vremena, nema vremena za gubljenje. Neće niko da, da bi se bavilo, da bi čovjek postigao uspeh u sportu, mora mnogo koje čega da se odrekne. A to današnja deca neće. Njima su preča zadovoljstva ovo zemaljska nego li da gube vreme kroz sport. Drugo, sigurno je to tačno. Sigurno je to tačno. Međutim, i možda i ova nemaština, zapravo ova finansijska kriza koja je nastala posle ovih grdnih lomova u našoj zemlji, je do toga dovela. Ja mislim da su to razlozi. I da bi se postigao uspeh u sportu, mnogo koje čega mora da se čovjek odrekne. Ko je spreman na to? A mislim da je malo ko danas spreman. Način življenja mladi u današnjim vremenima su nešto drugačiji nego što je bilo u vašim generacijama, našim. Dragane, kako ti gledaš na praktično prestanka plemenite veštine u regionu Mladenovca i opšte značajnog pada na nivou i one Jugoslavije na prostorima, one Jugoslavije pa i Srbije, aktualne Srbije i Crne Gore? Pa, tu ne treba biti mnogo pametan. Sport je vezan jednom, što se kaže, pravom linijom sa privredom, sa egzistencijom. Pogledajte fudbal, gde je najjači fudbal, koje su najbogatije zemlje, tamo je najjači fudbal. I uopšte sav sport, Tako da raspadanjem Jugoslavije, bivše, i uništavanjem privrede, uništio se i sport. Nije uništen samo boks. Boks je uništen malte, ne totalno. A sad ću vam, posle ću vam kažem zbog čega totalno je uništen boks. A uništeno je i futbal i dobro. I mnogi drugi sportovi su pretrpeli značajna... Boks je najpre uništen, zašto? Zato što je boksom se uglavnom bavila deca siromašnih roditelja. Mislim, to je sigurno. Drugo, boks je, čak i po zvaničnim lestvicama, jedan od najtežih sportova. Znači, uz maksimalno naprezanje, sa minimalnom kilažom, šta to znači? Znači, minimalna kilaža može da se obezbedi gladovanjem. Znači, da se skida kilaža, da se ne jede, da se trpi gladan i tako dalje. Mislim, evo, ja to i znam, evo ga Voja, znaš koliko se puta budili noću, sanjaš vodu, a ne smeš da je piješ. Na sve to sutra ulaziš u ring i neko će da se bije. Mislim, da boksuš, onaj će te udari. Bez obzira koliko si dobar, on mora da te udari par puta. Ili više ili manje, šta ja znam. Znači, taj je sport mnogo naporan i ne može da postane bokser prosečan, ne može da postane za par meseci. Ne može da postane za godinu dana. Ja znam kad smo mi kao deca, Voja nam stalno pričali, kad budeš imao 50 meča, možda kažeš da treniraš boks. Ono, mislim, ja sad sretnim ljudi i kažu, ja sam trenirao boks. Mislim, koliko ljudi ne poznajem, trenirali boks. Šta sam trenirao boks? Koliko si imao meča? Pa nisam imao meča. Pa ti nisi trenirao boks. To su neke aksijone. Znači, kad imaš 50 meča, možda kažeš da si trenirao boks. Da, Dragane, gospodine Ignjatoviću, kako ti gledaš na opšte probleme aktuelnog boksa Srbije i Crne Gore i prestanak organizovanog boksa i boks kluba u Mladenovcu? Dotakao se Petrović toga, to su uglavnom najveći razlozi finansije. Ranije su dotacije dolazile od pojedinih preduzeća, postala je to Soka koja je imala jednu određenu sumu koju je davala boksu. S tim, što je, to je, boks je mnogo skup sport. Mnogo treba da se ulaže tu u treninge, u salu, u opremu, u putovanja. Onda kad smo mi boksovali, mi smo čak imali da smo išli do Skoplja. Bila skupa liga. To je bila, bila je skupa liga kad je Petrović i taja liga čak bila u jednim momentima jača i od prve savezne lige. Druga. I uglavnom da je
glavni razlog financije, a i razlog je omladina. Omladina koja nije zainteresovana, mislim u ovo vremena sad, da se bavi sportom, ima je nešto drugo bolje, bolje su, našli su razonodu, da ispunjavaju svoje slobodno vreme nekim drugim pogrešnim mestima, što znači da kada smo mi se bavili sportom, ne samo boksom, nego i drugim sportom, mi smo o drogi čuli ili pročitali u nekim filmovima kad smo gledali, dok je to sad, malte ne skoro aktualno čak i u našem gradu. Kako gledate na napor koji je učinio Mladenovac sa Kragujevićem i planom da organizuje ovaj predtakmičenje u okviru 43. Beogradskog pobednika 2005. na kome učestvuju takmičari iz 12 zemalja, pored naših takmičara iz Rusije, Ukrajine, Albanije, Slovenije, Hrvatske, Moldavije, Bosne i Hercegovine, Bugarske, Grčke, Kazahstana i Uzbekistana. Ovaj, da li je to ovako jedan, u svakom slučaju jeste jedna lepa priredba, hoćete li sutra biti u hali sportskog centra u Mladenovcu, jer polufinalni mečevi počinu u 14 časova. Koliko je lepo što se Mladenovac prihvatio jedne takve uloge i učinila i aktuelna vlast i sportski centar u Mladenovcu napore da imamo jednu ovakvu priredbu i da ponovo u gradu vidimo uživo jednu ekstra reviju plemenite veštine. Gospodin Spasić, šta kažete? Apsolutno, i za svaku pohvalu. Što se tiče rukovodstva grada, grada centra, veoma me raduje, ići ću sigurno. Međutim, moram da priznam da sam skeptik u tom smislu da će to izazvati neke interesovanje za buduće, da bi se reaktivirao. Da, trebalo bi drugi uslov, ali u svakom slučaju je uslova mnogo i tako dalje. Međutim, veoma me raduje i kažem i sa zadovoljstvom ću pogledati taj meč. Dragane, kako ti gledaš na priredbu sutrašnju u našem gradu, koja je praktično jedna sportska fešta? Da, za svaku pohvalu. Mladenovac je sportski grad, Mladenovac je željan sporta. To nema šta, evo, uzmite primer, fudbaleri su par mečeva kad su pobedili, pa je već 1000 ljudi bilo i više, a prolazili smo godinama kad, da li ima 5 ili 10, da li može na prste da se izbroji. Gore isto u sportskoj hali, ništa se nije dešavalo, pa je sad ovaj novogodišnji turnir, ja sam išao na par turnira. Hoću da kažem da Mladenovac voli sport, znači, ovo je veliki doprinos tome. Jedino što ja sam skeptik s druge strane, bojim se da od tih svih država oni imaju veće koristi nego srpsko-crnogorski boks. Jer mi nemamo tog amaterskog boksa, ajde sad mogli ste da postavite pitanje gledaocima nagradno i da ponudite 500 evra da nabroje 3 amaterska boksera u Srbiji i Crnoj Gori. Daj neka nabroje 3 ili 5 boksera, ne znam. Jako je, razumete? Malo je teško. Sad njih troje na ringu Sofija i ovaj dečko što je osvojio srebrnu medalju, to ovako, da kažem, je ostavljen, bilo je, ja mislim, i u novine, ostavljen je na željeničkoj stanici u Beogradu i morali su roditelji njegovi da dođu po njega. Koliko je ta organizacija pala i koliko nemamo... Nedefinisan je status. Jeste, sve je se pogubilo, sve je... Ranije smo takve osvajače medalja čekali sa nekoliko stotina hiljada gledalaca, da pomenemo Parlova i šta ja znam, Beneša i ove osvajače. Jeste, a sada to prolazi neprimetno. Malo su neka čudna vremena. Da, i bojim se, kažem, na sutrašnjem reviji da će da svi drugi imaju predstavnike u svim kategorijama, a kod nas to nije regulisano, ne znam koliko naših učestvuje, da li ih ima 10, da li ih ima 8 ili možda 3. Ostaje da pogledamo sutra u Mladenovcu, sigurno će biti zanimljivo, jer je to u Beogradu. Ignjatoviću, kako ti gledaš na sutrašnju reviju u sportskom centru? Sutra ćemo, vidjet ćemo se na reviji. Gledam tako što će to da izazove postrek kod omladinaca, ja čuo sam nekoliko i više dečaka koji su zainteresovani i hteli bi da treniraju boks. S tim ja samo mislim da će ovo da prođe kao neka propaganda,
a od ovoga neće da bude ništa, jer će na ovome da se stane, jer neće dalje da budu zainteresovani ljudi koji će to da pokrenu. Jer nas trojica i možda još nekoliko koji su bili bokseri, nismo u mogućnosti da to pokrenemo, da postaknemo, možemo, ali nismo mogućnosti da pokrenemo, jer treba ju financirati. To znači da bi trebali da se za to angažuju opština, opštinsko veće, da jednostavno pokrenu to. Manovačka sportska porodica je brojna, imamo zapažene klubove sa zapaženim rezultatima u više sportskih grana. Nadamo se da će ova priredba u Mladenovcu doprineti da se iz dužeg sna probudi eventualno i boks u Mladenovcu, zašto naravno treba mnogo uslova, a našim večerašnjim gostima... Ne treba mnogo uslova, imamo da samo pregledam. Mi smo trenirali, što kaže Voja, prvo u štampariji, a mi u nekim barakama i tako dalje. Kad smo dobili halu, mi smo izgubili te sportove koji su halski sportovi, rvanje i boks, gde smo, mi da smo tada imali halu sporta ovakvu, pa to je gde bi nam bio kraj. Međutim, ima neke indicija da će to da krene, uključenje Mladenovca u jednu ovakvu priredbu u sportskog centra u Mladenovcu svakako je dobro, jer na nivou Beograda ove godine i narednih ima vrlo zanimljivi ovaj sportski manifestacija, gde u pretakmičenjima može sportski centar u Mladenovcu da se kvalitetno uključi, jer ima sve uslove za to uz blizinu Beograda, a samim tim da grad i naši sugrađani dobiju priliku za ekskluzivne sportske manifestacije. Gospodo, ja vam se zahvaljujem na učešću u emisiji od organizatora Tehničkog sportskog centra i Televizija M+. Izvolite po jednu ulaznicu za ložu na finalni deo Beogradskog pobednika koji je u nedelju u 16 sati na Novom Beogradu, a sutra u 14 vidimo se u sportskom centru i ispratimo polufinalne mečeve Beogradskog pobednika u našoj hali u Mladenovcu. Hvala lepo i vidimo se sutra.